Dobar dan za moje dobre ljude, gdje ste, kako ste? U zadnje vrijeme se dosta bavimo ishranom i dosta se bavimo time da budemo što jači, da budemo što zdraviji, što funkcionalniji i tako dalje. A naš centar zbivanja je mozak i u suštini mozgu treba baš mnogo treninga da bi ostao u fokusu, da bi ostao dobar i mnogo mu pomaže dobra ishrana zato što i on treba neku energiju kao i svi ostali drugi delovi tela. Tako da sad se zalećem na pijacu, a onda ću da sednem negdje i da u ovom videu obradimo koje su to namirnice najkorisnije za mozak, koji su mu nutrijenti potrebni, kako to uopšte uvrstiti u svakodnevnu ishranu da bi sve to bilo jednostavno i održivo. Znaš one situacije kad se najedeš teške hrane ili jednostavno količinski pojedeš toliko da ne možeš ni da se pomeriš ni da razmišljaš, navata ti se magla ispred očiju? E, to je bukvalno situacija kada ono ili pogrešiš sa nekim nutrijentom pa ga ima previše ili nešto nemaš u sebi. Tako hrana može da utiče na tebe i prvo treba toga biti svestan. Drugo, pri ruci uvijek treba imati neke hrane koje su dobre za mozak. Nazad u radnoj stanici, dakle, pijaca je toliko zelena i toliko šarena da nema gotivnijeg mjesta u ovom trenutku. Moj topli predlog da odete da nabavite hranu za telo, hranu za mozak i hranu za lepo, jer sve što je šareno to je lepo. Ljudi, našu listu počinjemo pre svega sa bobicama. Stavit ću borovnice na prvo mjesto, ali i sve ostale kupine, drdinje, dudinje, jagode i sve ostalo, to sve ima baš dosta antioksidanata koji pre svega nas štite od oksidativnog stresa i na nivou mozga to je jako bitno. Zdravlje mozga baš dosta zavisi od toga, a i Alzheimer i ostale bolesti nastaju delom zbog oksidativnog stresa, tako da svoj mozak treba zaštititi. Osim toga, komunikacija između moždanih ćelija se mnogo poboljšava jedenjem bobica, a i oni su dobar izvor fruktoze, dobar izvor šećera uz dobru količinu vlakana, tako da šećer u našoj krvi neće naglo skočiti, nego će onako to biti jedan stabilan izvor šećera, a kao što znamo mozak dosta radi na šećer. Stavljajte bobice u svoje smutije, super šejkove, grickajte ih ovako, napravite sok. Postoji hiljadu načina da se bobice jedu na dnevnom nivou, a u suštini ne postoji. To je nijedan razlog da se to ne radi. Našu listu nastavljam sa brokolijem, pre svega zato što ja mnogo volim da jedem brokolija i znam da mnogi ne vole, tako da je dobro uvrstiti ga u ishranu. Pre svega moram da vam kažem da treba da naučite da napravite brokoli, da će on onda biti ukusan. Nije isto da li ga samo skuvaš i jedeš ga onako sirovo, nezačinjeno, ili mu lepo dodaš neke začine, so, biber, maslinovo ulje, iskombinuješ ga sa nečim i to je onda super. Odličan je izvor vlakana, odličan je izvor antioksidanata i najbolji u prirodi izvor vitamina K koji se pokazao jako koristan za memoriju i kognitivnu funkciju. 160 grama brokolija ima celu dnevnu dozu vitamina K koja je preporučena, tako da eto, u svakom slučaju super hrana. I naravno, uz brokoli tu u istu sortu možemo da dodamo kelj, prokelj, karfiol, kupus i još sva zelena lisnata povrća za koje također postoji ono topla preporuka i mislim da su stvarno neophodne. Sljedeća namirnica je u stvari kategorija namirnica koju sam naslovio sa masna morska riba, duboko morska riba, i to je u suštini omega 3 pre svega. Pazite ovo, 60% mozga sačinjeno je od masti i više od pola tih masti su u stvari omega 3 masne kiseline, esencijalne masti koje ne možemo da stvorimo sami nego moramo da unesemo preko hrane. Zamislite koliko je sada to važno. Omega 3 masne kiseline, osim što jako deluju protivupalno, one u stvari grade nervne ćelije, sprečavaju Alzheimerovu bolest, sprečavaju degradaciju mozga sa godinama i još mnogo toga. Omega 3 masne kiseline u suštini mogu da se nađu samo u pravoj morskoj ribi, tako da ovaj gajani losos nije baš neki izvor, a ono što ja svima kažem, svima kojima želim dobro ili koji su platili da im kažem šta mislim, ja im kažem da u suštini treba da se suplementiraju sa omega 3 svaki dan i da treba pre svega da gledaju sadržaj EPA i DHA unutar tog suplementa, pogotovo DHA, zato što su to te masne kiseline koje su neophodne.
Naravno, ako imate u blizini neku dobru, pravu morsku ribu, onda su to losos, tuna, haringa i tako dalje, te dubokomorske ribe, ali u svakom slučaju ja mislim da treba imati neki dobar omega 3 suplement pri sebi i da ga jednostavno treba dodavati stalno. Naša sledeća super namirnica je crna čokolada, ali govorimo u suštini o sastojku kakao, dakle crna čokolada sa 75% i više kakao u sebi, pre svega zato što su flavonoidi koji su unutra jako moćan antioksidans i štite nas od tog oksidativnog stresa, a i crna čokolada, tačnije kakao, je pokazao da mnogo dobro služi u zdravlju krvnih sudova mozga, kao i u protoku krvi kroz mozak, a znamo da je za svako tkivo od esencijalnog značaja za zdravlje upravo to, dobar protok krvi. Za crnu čokoladu se i vezuje proizvodnja endorfina koji mogu da utiču na nivo raspoloženja, tako da ono imate i kao u svemu tome nešto za sebe, imaš da pojedeš malo čokolade, možda nije toliko slatka i masna kao one mlečne, ali opet je kao malo čokolade s jedne strane, a s druge strane može da ti nahrani mozak, da uradi nešto dobro za tebe, da te razveseli. Avokado i koštunjavo voće je sledeći naslov, a stavio sam ih u jedan zajednički naslov zato što tu podrazumevam dobre masti. Dobar balans masti u našoj krvi znači dobru cirkulaciju, znači dobar normalan krvni pritisak i znači u suštini manje rizika za pojavljivanje Alzheimerove bolesti i drugih bolesti koje se događaju starenjem i događaju lošom krvnom slikom. Uz to, koštunjavo voće ima dobre količine vitamina E, koji je, kao što smo već rekli, jako dobar antioksidans, pomaže u borbi protiv Alzheimera i drugih bolesti koje nastaju starenjem. I za kraj naše liste ostavio sam nešto što može da donese malo kontroverze, ali u svakom slučaju stojim iza priče. U pitanju su kafa i zeleni čaj. Sad će neko kaže, oj, pojma nema, kafa je nezdrava, pa kako to, pa kako ovo, kako ono. Ja ću vas podsjetim na jednu priču, a to je da svaka supstanca može da bude toksična, čak i voda ukoliko se sa njom preteruje, ukoliko se zloupotrebljava, ali u isto vreme velika većina supstanci koje se koriste u ishrani mogu da donesu neku korist ukoliko ih je dala priroda. I tako kafa i zeleni čaj jasno da pojačavaju fokus, da pojačavaju trenutnu memoriju i čak da pojačavaju fizičke sposobnosti trenutno. To je s jedne strane, s druge strane dokazano pomažu u borbi protiv Alzheimera i Parkinsonove bolesti i naravno pomažu još u mnogim stvarima, pune su antioksidanata i svega ostalog. L-tianin, supstanca koja se nalazi u zelenom čaju, dokazano pojačava rad neurotransmitera, što dosta doprinosi našoj priči. E sad, s druge strane ove priče je verovatno to da treba korišćenje kofeina pauzirati jednom u 3 do 5 nedelja, recimo na nedelju dana, i na taj način će naši receptori malo da se obnove i na taj način će neka normalna, zdrava količina kofeina da nam koristi, a nećemo preći na onu nezdravu količinu da bi dobili taj rad u mozgu i telu. I to je otprilike to što se tiče tog stimulansa, znači samo pametno, bez zloupotrebljavanja i sve je to okej. Okay. Kad smo pomenuli sada sve hrane za mozak koje želimo da uvrstimo i koje jednostavno treba imati u frižideru, treba da kažemo da mozak treba i trenirati. Mozak se trenira čitanjem, meditacijom, ćutanjem, slušanjem, koncentrisanim pričanjem i još mnogim drugim vežbama. Ono što mogu da vam preporučim svakako je da uzmete neke dobre navike koje se ne tiču nužno telefona, scrollovanja, proveravanja notifikacija i uopšte poplave informacija. Mislim da je to ono daleko najvažnije u ovom trenutku što možete da uradite za svoj mozak i ja vam toplo preporučujem, zašto sam lično na sebi osetio velike promjene zbog toga. Toliko od ovog videa, drugari, vidimo se ovih dana na kanalu, dotle i podelite ovaj video s nekim kome možda koristi. Aj, ćao!